Ovo je prava hrana protiv čokoladne hrane izazov. Devojke dobijaju iste predmete. Jedna će imati pravi predmet, a druga čokoladni. Da vidimo kome će se više posrećiti. Biće zabavno, ne sumnjajte. Hajde da gledamo. Dobrodošli. Gde su poklopci? Šta je to? Evo voza. On je nešto dovezao. To su kolači, sjajno. Monika je dobila pravi kolač. Zadovoljna je. A Emma je dobila čokoladni. Tako lep. Gledajte, voz odlazi. Ćao, čao. Dakle, imate 5 minuta da izrežete oblik iz kolača. Ajde, krenite. Ja ću koristiti šnalu. Uspeću. Da, odlično mi ide. A ja? Našla sam. To je igla. Dakle, krećem. A šta to Monika radi? Moram da požurim. Jao, samo da uspem. Baš se plašim. Odsekla sam jedan deo. Mogu da ga pojedem. Emma, Monika te zaobilazi. Treba da požuriš. Odlučila je da baci iglu i pojede sve suvišno. Ne, odgrizla si preveliki komad. Znači, čekate kazna. Sipajte na nju kantu čokolade. To je slatka kazna. Dosta, prestanite! Dosta, već sam sva mokra. A šta je ovo? Čokolada? Wow, kako cool! Ukusno! Moram da požurim. Ne, kolač je pukao. Šta da radim? Slomio se. Hoće li biti neka kazna? Plašim se. Ne, nešto sipaju na mene. Šta je to? Je li to brašno? Pogledajte me. Sva sam u brašnu. Jako smešno. Čekaj, Monika. Hajde da odlučimo ko je prvi. Borit ćemo se prstima. Ja sam profesionalac u ovoj igri. Pobeda je moje. Dakle, otvaram. Da vidimo šta je unutra. To je bomba! Monika, uzmi! Ti uzmi! Ne ti! Šta da radim? Devojke, čekajte. Je li to sigurno prava bomba? Na Eminim rukama je čokolada. Da, bomba je čokoladna. Emma je opet imala sreće. Čokoladna bomba sigurno neće eksplodirati. Da, ona je potpuno od čokolade. Sjajno. Prelepo! Baš mi se sviđa. Mogu li ja? Ja ću sve sama da pojedem. Ni mrvicu ti neću dati. Da, ja sam završila. A šta je kod tebe, jeli? Sad ćemo saznati. Šta? Prava bomba! Ne, neću! Ona će eksplodirati! Emma, šta radiš? Monika, saberi se! Hajde ovako, ti baci bombu, a ja ću udariti! Tako će odleteti odavde. Ups, nismo uspjele. Sada skidajte poklopce zajedno. Pa to su 2 iPhone-a, cool. Ovog puta ste obe imali sreće, ali neko ima čokoladni. Hajde da saznamo ko tačno. Monika, kakav je tvoj? On ne reaguje na dodir. Čudno. Pa on je čokoladni. Da, blago meni. Zadovoljna sam. Poješću sve do kraja. Blago meni. Hoću i ja čokoladu. Pa to nije čokolada. Da li je pravi? Super! Gledajte, mogu s pomoć telefona da stvaram čokoladice. Kako cool! On je čaroban. Sad ću uvek imati čokoladice. To je prava magija. Emma sigurno neće hteti da deli takvo blago sa nekim. Emma, a šta još ima na tvom telefonu? Hajde, pokaži nam. Imam ideju. Hej, Monika, hoćeš čokoladicu? Da, naravno. Šta? Pacov! Kako odvratno! Sklonite ga! Emi se svideo Pacov. Ona voli životinje. A sad je ispod poklopca i... crvena paprika? To je ljuto. A šta je kod Monike? Hajde, pogledaj šta je kod tebe.
Dobro. O, to je također crvena paprika. Ali gdje je čokoladna? Niko neće prvi da proba. Treba odlučiti. Hajde, papir, kamen, makaze. I ko će pobediti? Nerešeno. Hajde onda, istovremeno. Zanimljivo. Znate, meni nije ljuto. To je sigurno čokolada. Da. Ema, kod mene sve super. Jel da? I kod mene? O, ne, pogrešila sam. Kako peče? Ne. Moja crvena paprika se istopila. Jao. Ema, to je sve zbog tebe. Skloni svoju papriku. Morat ću sad da liđam čokoladu s prstiju. A znate, to je također ukusno. Jao, to je sigurno bila vatrena runda. Nešto mi se zaglavilo u nosu. Odvratno. Slušaj, Monika, ko prvi skida pokopac? Dobro, hajde ja. Opa, sijalica. Ali šta će mi, ne razumem. Hajde da vidimo šta je kod tebe. Hajde. Kod mene je također sijalica. I kako da shvatimo gdje je prava? Čudno. Šta da radimo sa njom? Nećemo je valjda jesti. Ema, ti si prva otvorila, onda prva je probaj. Ne, ja ne mogu, plašim se. Dobro, sad ću probati. O, pa to je čokolada. Cool. Baš mi se posrećilo. Super. O, da. Poješću sve do kraja. Što? Blago tebi. Znači, Monika nije imala sreće? Oho, Ema, ti si jaš. Wow, cool. Hajde sad ti. Jao, dobro. Znači, sad ja moram da probam, da? Plašim se. Dobro, hajde. Joj, udarila me struja. Moja sijalica je sigurno prava. Cool. Monika, sviđa mi se. Sad je moj red. Hajde da vidimo. Buba Švaba. Hitno mi je potrebna pomoć. Pit, dođi. Monika od straha pozvala svog dečka, a on se također jako boji Buba Švaba. Ema se ne boji Buba Švaba. Oni su njeni najbolji prijatelji kod kuće. Ona sa njima spava, jede i živi. Pa to je čokolada. Pit, raskidamo. To je ukusno. Jel da? Super! Znači sad ja? O, kod mene je živa Buba Švaba. Kako je slatka. Divno, Monika, vidi. Ona je super. Ma, nemaš ti pojma. Želim da se igram sa njom. Buba Švabo, napravit ću ti kuću. Taman ima malo kartona. Sad čekaj malo, bit će super. Eto, završila sam. Jel cool? Napravila si kuću za Buba Švabu? Ti nisi normalna. O, ma daj. Zvaću Buba Švabu Morty. Zdravo, Morty. Dobrodošla u novu kuću. Bit će ti lijepo ovdje, sigurna sam. O, kako slatko. Neka sad brojalica odluči ko otvara prvi. I to će biti Kevin. I što je to? Ogromno jaje. Čudno. Ni čak ni jasno čije je ono. A šta je kod Monike? Ona će biti odmah posle tebe, Kevine. Dobro. Hajde da vidimo. Pa to je čokolada. Sjajno. Sviđa mi se. Monika, to je fantastično. Da, stvarno? Hoću ja, daj mi. Ne može? O, vidi. Unutra je labubu. Cool. Sad imam labubu. Ne, neću ti dati. Hajde, otvaraj svoj jaje. Dobro. Da vidimo. Čudno. Šta da radim sa njim? Smislila sam. Treba da ga zagrejem. Onda će neko izaći iz njega. Biće zanimljivo saznati ko je unutra. Dakle, počinjem. Treba malo sačekati. Još malo. Kevine, skloni se. Jaje puca. Kako strašno. I ko je tamo? Vidi. To je zmija. Kako divno.
Ti si tako lepa, dođi ovamo. Plašim se, uješće me. Ona je lepotica, nikoga neće ujesti. Jel da, mala?